Doneo sam šljivu. Što baš šljivu? Šljiva ti je tradicionalno srpsko piće. A ja sam doneo orahovač. Što orahovač? Orahovača je zdrava, ima puno vitamina i minerala. A ja sam doneo lozovač. Zato što je loza najčistija rakija. Ajde, živjeli. Aj, živjeli. Da ste mi živi i zdravi. U zdravlje. Da li neko hoće da se vakciniše? Pa naravno da hoću. Sa kojom? Sa ruskom vakcinom Sputnik V. A zašto baš ruska? Zato što je Rusija najveća država na svetu. A Sputnik prvi satelit u kosmosu. A i zato što su Rusi naša braća. A koji ćeš ti? Kinesko, Sinopharm. A što baš Kinez? Kinezi su najstarija civilizacija na svetu. Ima ih preko milijardu, a milijardu glava je pametnije od jedne. A i kineski zid se vidi sa tvog Sputnika. Beži! A ja ću da primim američku Pfizer vakcinu. I ne morate uopšte me pitati zašto. Ja ću vam sad odmah odgovoriti. Zato što je Amerika sila broj 1 u svetu. Zato što je Amerika multinacionalna država, a svi su Amerikanci. Zato što u Americi može svako da ostvari svoj uspeh i svi žele da žive tamo. Ne, daj, molim te, šta lupaš od rana? Jesi ti normalan? Koji Šta ti? je tebi danas? Čovječe, Šta ti ti? blesav. Šta ti ima? On ne znam šta je s njim. Nema razloga za svađu. Ja imam rešenje. Šta? Kakvo rešenje? Hajde da primimo sve 3 vakcine odjednom. Kako misliš? Ovako. Ajde ti prvi. Zašto baš ja? Zato što si ti najstariji i najugroženiji. Pa da, moramo da te čuvamo. Huh. Bravo, ajde sada ti. Na mlađima svet ostaje. Tako je, tako. Ajde, lepo popi. Mora i druga doza da se primi. Da, da. Ajde ti. Ajde. Ti? Sad smo obezbeđeni.
Pa šta mu bi? Mislim da je loša reakcija na vakcinu. Ma to samo 1%. Dobro si patike, evo. Ajmo, toni kamera i akcija. Zato što je loza najčistija rakija. Zato što je američka nacija... Jebem ti mater u pičku! Živi život jebote.